Da vas podsjetimo, pre 15 i više godina deca su sa nestrpljenjem čekala prikazivanje crtanog filma. Emitovao se samo jednom dnevno. Znate to je onaj termin u 7:15. Da, današnjim mališanima crtaći su na dečijim kanalima dostupni 24 sata. Sadržaji tih filmova često su, kažu roditelji, besmisleni, puni nasilja, magije, nekih razmaženih junaka. Koliko deca danas provode vremena uz televizijske ekrane i koliko animirani filmovi danas utiču na razvoj dece u Srbiji? Tema o kojoj ćemo sada razgovarati sa Vanjom Nenadović. Ona je dečji psiholog Instituta za eksperimentalnu fonetiku i patologiju govora i psihologom i psihoterapeutom Nadicom Hegeduš. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, je li imamo neko istraživanje? Da li se radilo na tome da se proveri koliko danas deca provode vremena gledajući crtane filmove? Pa, evo, ja sam se sad onako da bi dobili što svežije podatke, informisala. Dakle, postoji sada analiza koja je rađena 2014. godine UNICEF-a i Udruženja novinara Srbije, koja je spajala tu temu televizija i deca. Uzrasti na kojima je rađeno ovo istraživanje su deca od 10-11 godina, dakle, deca koja su mogla sama da se izjasne o tome, o svojim preferencijama u odnosu na televizijske sadržaje. I sad ta studija kaže, deca nam gledaju, znači polovina tog uzorka kaže, deca gledaju televiziju sat do dva dnevno. To kažu deca, roditelji kažu približno isto, samo je veći procenat roditelja koji to tvrdi. Ono što nam nedostaje, to su istraživanja na najmlađim uzrastima. Dakle, ja i moje kolege sa Instituta za patologiju govora, mi se bavimo zaista decom od rođenja, od nultog uzrasta do 7. godine. To je takođe jedna vrlo osetljiva i nezaštićena kategorija. Govorimo o bebama, jer to su informacije koje mi imamo. Dakle, danas, moramo s tim se pomirimo, bebe gledaju televiziju. Ali vi imate upravo takav kanal, vi imate jedan specijalizovani kanal sa crtanim filmovima samo za bebe. To ste vidjeli. Baby TV. Tako je. E sad, kao stručnjak koji se bavi razvojnim poremećajima, ja mogu da odgovorno tvrdim da je to faktor nepovoljnog uticaja na razvoj govora i jezika. Kako to objasnite? Ajde, da, to nam recite. Zašto? Zbog čega to kažete? Zato što u tim godinama je ono nešto što mi psiholozi stalno pričamo, plasticitet mozga najveća. Šta to znači? To znači da su veze koje se prave unutar mozga podložne najvećim promjenama pod uticajem iskustva. Znači, podložne promjenama pod uticajem iskustva. Kakvo nam je iskustvo, takvo nam je mozak. I sad mi imamo jednu malu bebu koja potpuno ima nerazvijene sisteme pažnje. Znači, ona se okrene ka TV-u, gleda i to je toliko jak audio-vizualni stimul za nju. Ona ne može njega da se okrene. Mi odrasli imamo te sisteme pažnje, znači kada se prezasitimo nekim sadržajem, mi se samo okrenemo na drugu stranu. Beba to ne može, ona na neki način ostane zaključana između TV-a i tog pogleda. Drugo, postoji prosto jedna evolutivna logika u tome zašto dete uči preko žive reči najviše. Znači, istraživanja to potvrđuju. Znači, dete najbrže i najefikasnije uči od žive reči mame, tate, deke, bake, braće, sestara i tako da. Okolina, dobro. Tako je. Da li vi možete da tvrdite da možete da prepoznate dete koje previše gleda televiziju i previše gleda crtane filmove i ono dete sa kojim se radi kako treba? Može, svakako. Evo i koleginica je pominjala vezano za razvoj govora, pa tu se možda najviše vidi. Kada mi dođu deca koja su tako jako malog uzrasta, možda na nivou 2 godine ili 3, oni obično imaju zastoj u razvoju govora. Šta je to zastoj? Pa veliko kašljenje. Znači, po razvojnim normama oni ne govore i ne produkuju dovoljno reči i pojmova koje predviđa za taj neki uzrast. Možda čak produkuju zapravo reči na engleskom jeziku i to je prvi pokazatelj, kao ne priča na srpskom, ali počeo priča na engleskom. Onda je moje prvo pitanje šta dete gleda, pa gleda ili na hrvatskom zbog hrvatskih prevoda. Zbog hrvatskih prevoda, tako je. Tako je. Ono što koleginica rekla, svakako se slažem da dete uči kroz iskustvo. I to je nešto što je njemu najbitnije. Dete ima taj neki upijajući um, da tako nazovemo, i to neko neposredno iskustvo. Znači, živi ljudi, interakcija. Nešto što oni u toku iskustva zapravo stvaraju. Ali znate da kažu istraživanje psiholozi, provedite kvalitetna 2 sata sa detetom, bolje to nego da sedite ceo dan sa detetom kući koje će da gleda TV, vi da ležite i da tu ne postoji nikakva interakcija. Dakle,
kada vas je malo pre Srđan pitao da li možete da prepoznate između deteta, razliku između deteta koje gleda TV i deteta sa kojim se radi kako treba, kako je on to rekao. Šta to znači kako treba? Pa znači da postoji interakcija. Ok, ali šta to znači? Ajde nam... Znači da je dete, aha, mislite konkretno. Konkretno me interesuje. Dakle, šta, kako se radi sa detetom kako treba? Vrlo pasivno, vrlo mirno. Ono je negde naučeno da mu odrasli ljudi i tako dalje, okolina oko njega radi stvari umjesto njega. Znači, to je najveći problem gledanja pretjeranog televizije i crtača. Zašto? Pa zato što onda oni, gledajući TV, zapravo postaju mnogo pasivni. S detetom koje, ko što Srđan reče, jel tako, radi se negde aktivnije, negde je to dete interaktivno. Ono stupa u odnos sa vama, stupa u akciji, ono ima neku inicijativu, ono ima neku kreativnost. TV ne pospešuje razvoj kreativnosti. Šta treba da rade roditelji? Dakle, kada vam se rodi dete ili kada slavite prvi rođendan, toliko knjiga imate već u kući dečijih da ne znate nigde da ih smestite. E sad, da li je čitanje pravi način? Bez obzira na to što dete sa godinu, dve dana, još uvek knjiga ne interesuje. Kako roditelj treba da se... Dakle, da li je i to čitanje možda neka vrsta, ajde da kažemo, obraćena pažnja na nešto što vas isto drži vezanim da sedite. Dakle, kako da znamo mi da napravimo tu razliku, šta je dobro, dakle, i koja količina knjige, i koja količina TV-a, dakle, živimo u 21. veku, dete vam ima i telefon, tako, apsolutno sva preporuka što se tiče stručnjaka je neki sat vremena dnevno, upotreba telefona, kompjutera i televizora. To se pokazalo na plasticitet mozga, zapravo da je to nešto što je apsolutno dovoljno do jednog sata, ništa preko toga. Što se sadržaja tiče, zapravo deci je potrebno da oni gledaju i crtane filmove i bajke gde je borba dobra zla. Zašto? Pa zato što u borbi dobra i zla dete zapravo uči da tamo negde s polja napolju, izvan ušuškanosti doma porodičnog, postoji neki svet koji je možda i surov. I oni u tom nekom sigurnom okruženju kod roditelja uče zapravo da dobro uvek pobeđuje zlo. I to je taj sadržaj možda koji je dobar. Postoji crtani filmova naravno koji su sadržajno adekvatni, koji negde postiču i kreativnost deteta i neku edukativnu funkciju imaju i tako dalje. Nisu svi negativni. Međutim, taj sadržaj treba roditelj da utvrdi. Kako sada da, kako da smanjimo sada ako smo ubedili nekog roditelja da je, ajde, do sat vremena neka to bude merna jedinica, neka to bude vreme koje ćemo pokloniti detetu da gleda crtane filmove, kako da smanjimo dnevnu dozu već od sada? Očekujemo revolt, reakciju, bes. Šta? A da, ali ko drži uzdu svojim rukama, da tako kažem? Jel malo dete zna šta je dobro za njega? Ne zna. Roditelj je tu da oblikuje njegovo ponašanje. I takvi neki argumenti, ali mi ne možemo dete negodi, ali ono to prosto voli, ali ono to voli da jede, naprosto ne piju vodu, da tako kažem. Da, ali to ako ne počnete na vreme, onda i tekako piju vodu i postoji veliki problem za roditelje. Ali možemo napravimo razliku, recimo, između crtanog filma, evo recimo Tom i Jerry ako ga sada gledamo, i pesmica za decu. Imate roditelje koji kažu pesmice za decu koje prati neki animirani sadržaj su dobre. Moje dete tako je naučilo da priča, recimo. Ne moje dete, nego tako kažu. Pevajući, igrajući. Je li postoji razlika između pesmica i crtanih filmova? Pa, pošto danas malo koje dete može da zapravo i ne sluša, da samo sluša muziku. Znači, uvijek je to na YouTube-u ili na kompjuteru, uvijek ono gleda i sluša. I baš zbog ovoga što sam malo prepričala o tome koliko je snažan vizuelni stimulus, taj ekran koji treperi, zaklopite laptop, neka sluša muziku. Pustite ga samo da sluša. Vaše dete bi naučilo da govori i da je samo slušalo muziku. Pustite ga da gleda crtane. Dakle, u stvari je ceo problem koliko ja shvatam sa decom danas upravo ta vizualizacija, to što oni vide. Tako je, zbog te akomodacije oka zapravo, jer oko traži akomodaciju, dakle da se pomera i da traži pokretne slike i da traži sitne neke, ajde da kažem, objekte u prostoru. Međutim, kada to nema, oko je fiksirano za jednu određenu tačku i onda te sinapse se u mozgu ne razvijaju dovoljno. Da li se dete ponaša upravo onako po onom modelu koji vidi u crtanom filmu? Dakle, da li se ponaša isto dete koje gleda Tom i Jerry-a, koje gleda Mašu i Medveda, koje gleda Malog Vuka, da, ili koji gleda, dakle, one činjenice i odrasle, kažu, veoma lepe crtane filmove, to su čitavi trileri,
akcijone, drame. Baš sam, što kaže koleginica, spremala se za ovu misiju, pa sam radila čitala neke istraživanje. Rađena je jedno istraživanje u Americi, gde jedna grupa dece im je puštani su agresivni filmovi, a drugoj grupi dece su puštani filmovi edukativnog karaktera. Ova deca kojima su puštani agresivni filmovi su zapravo pokazala drastično veći nivo antisocijalnog ponašanja i agresivnosti. Dakle, to istraživanje zaista potkrepljuje i potvrđuje. Deca uče imitiranjem, oni žive u tom nekom svetu mašte i fantazije i naravno da se identifikuje sa tim nekim određenim likovima. Ako što malo čas rekao, dobro je da postoji ta borba između dobra i zla, gde dete može da bira dobrog lika. Međutim, u dosta crtanih filmova danas vi nemate tu borbu između dobra i zla, nego je tako samo neka borba i nasilja koje nemaju pobedu dobrog na kraju, nemaju nikakvu poentu. Kako bi trebalo, kada bi vas neko sada pitao, evo, pitanje za obe, da, kada bi vam neko tražio idealnu formulu za dečije odrastanje, dakle od rođenja pa do polaska u školu. Za one koji su danas dobili dete. Evo, danas su dobili dete. Ajde, dakle, roditeljima to najviše pa da, pa jeste. Dakle, šta biste rekli? Idealna formula, idealan način na koji dete boravi u kući, napolju, je koja? Ugasite tebe. Dobro, ali sigurno sam da time nećete rešiti sve probleme. Znate, ajde da razmišljamo sad vrlo konkretno. Znači, koliko sati mi imamo kao roditelji na raspolaganju da se kvalitetno bavimo svojim detetom? Radimo do 5, do 6, dođemo kući. Znači, koji su to sati... Šta znači kvalitetno baviti se detetom? Šta znači kvalitetno? Sedite na pod, igrajte se s njim, mazite se s njim. Dete možda bude raspoloženo za mažanje, možda ne bude. Izvući će neku igračku, pa ćete vi sa njom da se igrate i da pričate. Pa ćete da ga uzmete za rukicu i da trčite po parku. Biće na vazduhu. Znači, za malo dete, za predškolca, mnogo je važno da se dovoljno istrčao, da se dovoljno penjao, da je puno provodio vremena tog koji imamo na raspolaganju sa mamom i tatom i braćom i sestrom i porodicom i vršnjacima. Ali će vam reći mnogi roditelji da su umorni, da su ceo dan bili na poslu. To nam stalno roditelji, sve više nam to govore. A šta vi njima kažete? Šta vi njima kažete? Zato nam je zapravo televizija i crtani filmovi su postali moderna babysitterka. Upravo zbog toga što su roditelji umorni, prezauzeti, prenapeti kad dođu i onda je lepo tamo dete je mirno, tu je gde ja, ne moramo mi pretjerano da se bavimo time. Međutim, kao što vi rekoste, posle to uzme neki danak, jel tako, kasnije, pa ako se ne bavimo aktivno detetom, to nama negdje na kraju se obio glavu aktivno. Da, naravno, puno nege, puno maženja, puno boravka napolju, puno zajedničkih igara, ali i ovaj deo koji se tiče vaspitanja, naravno. Jer ne može dete da samo bira te sadržaje. Da, ali ajde da ne frustriramo roditelje. Dakle, nije nam cilj uopšte ovde sada da uplašimo roditelje, znate šta? Njima možda i jeste. Pa njima, ja vidim da jeste. Nama jeste. Naravno, vidim da jeste. Ali zašto vam to kažem? Sigurna sam da svako kada dobije dete voli ga najviše na svetu i svom detetu želi sve najbolje. Dakle, i neki roditelj koji kaže umoran sam, ne kaže to zato što svoje dete ne voli, zato što ne želi da provodi svoje dete, nego upravo radi da bi porodici obezbedio i tako dalje i tako dalje. Dakle, opravdanje za te roditelje sigurno postoji. Ali na koji način i šta je to, koje je to dovoljno vreme za roditelje koji rade, a takvih imamo mnogo, da provode sa svojim malim detetom. Je li to upravo ta dva sata što stalno čitamo neka najnovije istraživanja, kažu, provedite dva sata kvalitetnog vremena sa svojim detetom, to će biti dovoljno. Mi pomeramo tu granicu stalno. Prvo je bilo 5 sati, pa 4, pa 3, pa 2, sad će biti, ima dovoljno i pola sata ako je aktivno. Naravno da je preporuka budite s vašim detetom što više. Međutim, ako i ta dva sata, nije samo dva sata provesti u prirodi, nego zaista se aktivno baviti vaspitanjem deteta. Znači, umeti da mu postavite zahteve i da kritikujete i kaznite u tom nekom periodu i da ga pohvalite i da se igrate sa njim. Znači, to je jedno zaista aktivno bavljanje. Ali znate da će vam roditelji reći, kad ste rekli, vratit ćemo se na televiziju, ali upravo to kažnjavanje, dakle neko ko je na poslu do 4, 5, 6, on dođe kući i provodi malo vremena sa svojim detetom, pa kaže pa neću valjda i od tih u ta dva sata da mu ja nešto branim sad. Pa nije opravdanje. Zato koliko god nam je neprijatno, mi moramo preuzeti našu odgovornost kao roditelji. Dakle, ako smo stvorili jedno biće, ako želimo da to biće napravimo njega da bude sposobno samostalno biće za život, onda naravno da smo mi odgovorni da ga negdje podržimo. Najčešće greše roditelji. Koje ste sve to čuli i opravdanje koje su potpuno neprihvatljive? Pa to što nas melje ta svakodnevica, a mi ne možemo tome da se odupremo. Zašto mi toliko govorimo gasite ekrane? Znate, svi mi znamo negde u dubini da budemo dobri roditelji. Samo
treba da imamo samo malo tišine. Znači, samo da čujemo sebe, da ne vrtimo na internetu, vidimo šta je sad najbolje da uradimo, koje vitamine da uzme. Znači, vrlo smo nesamostalni kao roditelji, stalno tražimo mišljenja stručnjaka i ajde da malo samo stanemo. Znači, to je ono što nedostaje u današnjem roditeljstvu. Ode negde taj zdravi razum. Znači, nekada dođe vam porodica sa sela, pa vi vidite, pa postavlja pametnija pitanja od svih nas zajedno. Znači, imaju neku tišinu i neko vreme da se sami sa sobom povežu. Jer, pazite, vi kad se vratite s posla, vi ne znate, vi ste odvojeni od samoga sebe, neko vas pita kako si. A kad vas autentično pita kako si, vi ne znate da odgovorite, pa morate da se preživite. Morate da se... Ne, ne, jeste. I onda tako sluđeni, kako utičete u stvari na dete. Jeste. I onda, eto, malo smo postali previše komforni u tom našem stanju. Da, ali sve u svemu, dakle, kada bismo pričali o vremenu kada ste vi odrastali, mi odrastali svi zajedno, stalno svaka generacija ima ono nešto što mene stvarno baš nervira, što sam slušala kad sam bila mlađa, a to je, u moje vreme, to su mi stariji govorili, u moje vreme nije bilo ovako strašno kao što je u vreme sad kad si ti mlada. I sad da čuješ sebe da ti govoriš te rečenice. I sad čujem sebe, koja tako, spremajući se što vi kažete za ovaj razgovor, ima pitanje u naše vreme, mislim grozne pitanje. Tom i Jerry. Da, da, u naše vreme Tom i Jerry, a danas... Dakle, danas je nešto drugo. Ali, ajde, nemojte da sad pričamo o tome da je ovo danas lošije nego to što smo mi imali, jer Tom i Jerry se isprebijaše u ovih poslednjih 5 minuta koliko je išao crtani film. Ali oni jesu protivnici, ali nisu neprijatelji i to je jako velika razlika. Znači, ne postoji zlo iza njih. Jeste sigurni da to dete vidi kada uzme Tom i Jerry-a pa ga ovako? Naša dužnost kao roditelja je da samo izaberemo sadržaj koji ćemo ispred deteta da stavimo. Pominjali ste, evo, i Mašu i Vuku, pominjali smo Mali Vuk, pominjali smo se jedan odličan crtani koji neki naučnici su, ne znam kako se tačno zove, ali odlično, vrlo edukativan, naukom se bavi. Znači, postoji tih sadržaja koji jesu edukativni, ali naša uloga kao roditelja je da izaberemo koji sadržaj i u kom vremenu će dete gledati. Ja kažem, to jesu moderna deca, je li tako, internet generacije, mi ne možemo njih potpuno da izazmemo iz realnosti, jer onda ćemo na neki način ih prezaštititi od tih svih utica, je li tako. Međutim, tu smo da negde iskontrolišemo tu situaciju i da negde, što ja kažem, ako već pustite taj crtani ili pustite igricu detetu, pa budite sa njim, pa provodite aktivno to vreme i koje provedete uz televizor ili uz kompjuter i negde detetu objasnite šta se dešava tu ako dete ne razume. Evo, to je jedna od najčešćih instrukcija roditelju baš male dece. Ok, 15 minuta, ali koristi TV kao slikovnicu. Pričaj sa njim. Jer to istraživanje zaista pokazuju kada je roditelj, ako pričamo o edukativnim sadržajima, kada je roditelj medijator, dete mnogo brže upije, mnogo brže nauči. On je prosto posrednik. Jer detetu skreće pažnju na ono što je važno u tom crtaću, ono što je nevažno. Znači, Tom i Jerry, oni se tamo sa sekirom i sa petardama i tako dalje, ali koliko je toga bilo? 15 minuta dnevno. A danas je to ta suštinska razlika. Znači, 24 časa dnevno vi imate taj instrument u rukama. Da li ćete da ga koristite kao babysitter, ne zavisi od vas. Kako ste rekli još jednom, recite nam, to ste lepo formulisali, malo tišine, malo tišine nađite sami sa sobom i čujte nekako sebe i svoje dete. Čujte sebe, jeste. Mi u Institutu za patologiju govora, mi radimo sa testom sa razvojnim poremećajima. I verujte, roditelj po svom unutrašnjem osjećaju intuiciji dođe kod nas. Ne uputi ga stručnjak, ne uputi ga baba, sestra, komšinica, on zna. To je to što nam danas... Hvala vam što ste došli. Nacionalna asocijacija za stare...